Zdravo. Zdravo. Znaš da ova rampa ne radi? Od kada? Ne radi od 8. jula. Ne znaš. Pa zašto ne piše to da nije ispravno? Bruka. Zato sam vas teo da pitam, vi ste odakle? Iz Bora. E, vojte računa kad prelezete, ova rampa ne radi. Navodno voz stane ovde, pa onda nastavi. Zašto nisu to napravili, napisali negde da znamo? Pa nigde nema napisano ništa. Ne znam šta. Čovek ovde živi 30 godina i kaže da to nije bilo. Evo, gledajte kako ljudi stanu. Evo, ja ne znam, idem sa 100% sigurno. Upravo je to. Ima oni koji ne znaju. Pogledajte, on čovjek zna. E sad vojte polako, vojte račun. Hvala.